poštovani posjetioci, danas imamo priliku da u Benchmark studiju, Benchmark redakciji ugostimo naše drage prijatelje i ljude za koje verujemo da ih svi već vrlo dobro poznajete. S moje leve strane Dušan Srbljak, PCX Site, pored njega čuveni Neša, SS Modding, a naravno i moj kolega Bože, koji okupili smo se jednom posebnom prilikom da predstavimo jedan neverovatan rad. Mogli ste čuti u mnogim sredstvima informisanja, samo izlazili ste sa svih strana u zadnjih mjesec dana. Mi smo bili na sajmu u Berlinu, pa nismo mogli baš tada, ali evo, dočekali smo i mi naš red da predstavimo XR, najbolji kompjuter na svetu. Dule, Nešo, ajde da prvo objasnimo onima koji ne znaju o čemu se radi. Pa manje više sve rekao, iz ove perspektive onako malo, ne znam kako ja da objasnim, čudno nam je više, ja se još nisam navikao na to. Sve vreme smo bili u fazonu daj da napravimo da bude najbolje na svetu, sad kad je zvanično, znaš, kada ti nedostaje reči, ne znam kako to više ni ja da objasnim. Možemo pričamo o projektu, možemo pričamo o kompletnoj toj celoj priči. Šta je bila suština? Suština je bila da smo se okupili na jednom mestu, jer Nemanji i Neši, Nemanja danas nije mogo dođe, bolestan je, pa pozdrav tebe, Nemki, ne znam koju kameru, ali... Pozdravi od nas. Veliki pozdrav tebe, ozdravi brzo. Suština je bila da su njih dvojica već bili, da kažemo, svetski priznati modeli. Neša pogotovo, on je pre 2 godine na istom takmičenju bio treći na svetu, što isto je jedan ogroman uspeh. Ali šta je suština? Suština je da je njima falilo samo taj marketing, ajde da to tako nazovemo, advertising, jer to što si rekao po svim medijima da smo svugdje isplivavali je moj deo posla bio da i na kraju dana i da završimo ovde i na kraju dana da napravimo za Benchmark jednu posebnu ekskluzivu, da ga nigde nismo nosili. Ja sam bukvalno rekao bio samo na Benchmarku možemo nosimo. Pa jednostavno 20 godina, 20 plus godina postojite, zaslužili ste, to je jednostavno i kolegijalno s naše strane i cela suština je bila da je bilo potrebno u 2018. godini više nije dovoljno samo napraviš nešto kvalitetno, nego moraš da ispišeš celu priču iza toga i da izreklamiraš to. To je cela suština bila i mislim da je to razlog. Sva trojica smo bili zalegli žestoko zadnjih 9 meseci, mi se uvek zezamo kad nas neko pitao bi prodao ovo, pa kad pričaš iz perspektive 9 meseci rada, znaš, kao da prodajem rođeno dete, mi uvijek volimo kažemo, porodili smo se, brate. Pa, bukvalno tako. Ajmo da vidimo priču samog moddinga. Nešo, koliko godina se ti dugo baviš ovim? Pa ti znaš da sam na Benchmark forumu odavno, od samih početaka i taj modding mi je uvijek bio neka zabava. Poslednjih godina sam to digao na neki viši nivo, neku višu lestvicu i u takmičarskom smislu, i u smislu izrade. Sama modifikacija je nastala tako što, htjeli smo da vidimo šta ima u kući, štupa prozor, pa smo onda bojili unutrašnjost u crno da bude sve to interesantnije, pa kablovi, pa ovo, pa ono. Danas je to poprilično ocenjena kategorija u svetu kompjutera, gde se trudimo da napravimo nešto drugačije, da ukažemo proizvođačima hardvera na mogućnosti njihovih proizvoda i da napravimo neke nove proizvode kao što je XR koji je pravljen bukvalno od nule, to je scratch build, svaki ovde element je isprogramiran, projektovan tako da paše na drugi, gde smo dobili jednu celinu koja je osvojila ove godine prvo mesto i glasovima publike i žiri je odlučio tako da je ovo sveobuhvatno, da kažemo, najinteresantniji računar ove godine u svetu. Ako prati tvoj rad, već može da primeti kako se ti pretplatio na nagrade, tako da je ovo sad neki sledeći korak, pretpostavljam. Ono što je Dule rekao, da je to potrebno malo i promovisati, jer moram da priznam da ti je to prilično uspelo. Jer moj prvi kontakt sa materijom vezano za ovaj računar je bio, mislim, naslovno B92. Najbolji računari se prave u Srbiji. I onda mi je baš onako to delovalo jako, te se vidim dalje, ko se to usudio da napravi najbolji računar u Srbiji. Ko drugi. Da se sumnjao. I šire, da. Da se sumnjao. Nekako se publika kroz godine diferencirala. PCX je privukao jednu grupu entuzijasta koji vole overclocking, koji vole modding, koji vole da eksperimentiš. Kada se setim tih nekih početaka moddinga, meni je u to vreme sve to delovalo kao neko buđenje Golfa dvojke i bilo mi je pomalo smešno i nikad ja svoju ličnu konekciju nisam našao sa tim. Međutim, ovo što danas radite, ovo je neka moderna umetnost, ovo je ozbiljna stvar,
a moram priznati da je napredovo i sam hardware koji omogućava da sve to dobro izgleda. Nismo imali vode na hlađenja, nismo imali water blokove, ništa to nekada nije bilo. Koliko vam je to sve pomoglo da svoje znanje na pravi način iskoristite? Pa to i jeste poenta. Modifikacije su koji su pružili ljudi širom sveta i doprinelo da danas imamo bolji hardware, doprinelo da imamo ta bolja vodena hlađenja, doprinelo da imamo osvetljenje, bolja kućišta, sve više nije fazno da imaš obično RGB osvetljenje, nego bude adresibilno, gde svaka dioda i sve to ima svoju priču. Bukvalno, kao u bilo kojoj industriji, i to buđenje, što kažeš Golfa dvojke, sećaš se Golfa dvojke, ne znam koje godine je bio predstavljen, ali on nije imao odmah širok branik. Kad se pojavio sa onim širim branikom, drugi auto. To jeste suština, a to su ljudi modovali i onda je neko zapazio negde iz fabrike, iz proizvodnog procesa, iz RD tima i ko ćemo da uradimo ovo? Slušaj, ja sam imao Golfa keca i buđio sam ga i danas kad bi vidio nekog s takvim autom, rekao bi kakav je ovo seljak, mislim, tako da, sve u svoje vreme, da. Tako je. Kako ste došli na tu ideju da napravite ovako, je li ovo prvi, da kažemo, build koji se ne oslanja na nečije kućište koje je modifikovano? Ovo je prvi Scratch build? Ne, ovo je, ne znam sad koji po redu moj Scratch build. Prošle godine smo Nemanja i ja radili zajedno na projektu Monarch, koji se takođe takmičio, nije osvojio ništa, ali je uzeo srca poprilično ljudi i publike. Neki su čak bili za to da treba da osvojimo nagradu, da smo nepravilno skrajnuti, ali dobro, bože moj. Znači, ovo je samo, da kažemo, evolucija našeg rada dosadašnjeg. Mog pogotovo. Znači, jednostavno, sve što sam do sada naučio kroz 30-ak projekata ukupno, sam ovde idejom uvrstio uz pomoć Nemanje. To smo uspeli da proizvedemo u jednom 3D svetu, virtuelnom, a onda da sve to sprovedemo i u delo u metalu. Dule je sve to zabeležio kroz nekih 15 sati video materijala namontiranog koji, eto, kroz tih 15 sati pokušavamo samo da prikažemo deo muke koji se dešava, ali da, Scratch build kao takav je zahtevan, zahteva mnogo vremena, rada na samom projektu, jer, pazite, kaže Dula, to je 9 meseci, ali ja sam ovo nacrtao pre 2 godine, kao ideju. Da sad, odakle ideja prvo za ovakav Scratch build od pehara koji sam dobio kao 3. mesto te godine na takmičenju, koji je ovako u ovom obliku, samo malo viši. I onda bi ono pitao šta bi ti mogo da radiš nešto u buduće, aj nešto da radimo, šta bi napravio kao meni kao kompjuter. I onda smo mi seli... Nekako u tom momentu smo mi radili na rebrandingu PCX-a, pošto uskoro će biti XRS sajt. Hexagon i oblik, više nije bio okrugli oblik logoa, nego bio Hexagon i nekako je sve potrebno. Sve nacrtamo, ali bukvalno do detalja kako to danas izgleda. I onda kad se on pojavio jesenas, prošle godine, da kao, ali bi mogli mi sad nešto, Nemanja i ja smo se poprilično razočarali prošle godine, ja sam posle 2016. sam teo, kao nagrađen i teo sam da se dokažem iz 2017. godine u Scratch drugoj kategoriji, znači ovoj težoj. Odradili smo super posao, međutim sve nas je to malo, što su nas krajnuli, da li namerno, da li slučajno, ali je dobra i lekcija bila. Dobro, sad imaš Duleta i tu ti Dule pomoć. Tako je, i upravo zato sam ja skapirao kad se Dule pojavio da je to dobra stvar u stvari, da to meni Nemanji hvali onoliko, zato što mi radimo, sve je super, ali ne može čovjek svime da se bavi, jednostavno... Mi ne treba. I ne treba. To je najbitnije stvar, ne treba. Tako sam i Nemanju uveo, Nemanja je moj mlađi brat onoliko, ali ja sam prvi kompjuter imao 86. godine. I onda on uz mene kao klinac, ja do devojke na kompjuter, da ću igramo igrice i tako, onda je on zavolao i prošle godine mi je zaista pomogao onoliko oko tog Monarha, radili smo ga zajedno i prošle godine kad smo došli, nama fali još nešto i onda je to bio Dule. Odlično. Dule, jedno pitanje, kada kažemo da je najbolji na svetu, to nije proizvoljna ocena, znači nekoga izglasao, pa možda nam objasniš koje priznanje dobio da bi... Imamo tu celu teoriju zavere, sad projekat Monarch, projekat od prošle godine je po meni jedan predivan mod iz kog razloga. XR je kompleksan za proizvodnju. Sad kad bismo ušli u neku fabričku proizvodnju toga, mi bismo morali ozbiljne prepravke da radimo na ovom projektu da bi to moglo da se prilagodi fabričkoj proizvodnji. Monarch ne toliko. Monarch je mnogo jednostavniji, a podjednako atraktivan. Nije ništa osvojio, ja sam došao, podigao sam ih, ljudi rekao nema spavanja, rekao to je to. Ja imam teoriju da smo ove godine osvojili to prvo mesto, pre svega što je ovo jedan vrhunski mod, bilo je još par modova, konkurencija je bila žestoka, nekako da li su sudije osetile da je vreme da nam se revanširaju,
ali šta nismo očekivali? Onaj moment kad se pojavio rezultat, sad mi scrollujemo, svako od nas posebno, mislim da je to zanimljivo da ispriča i svako iz svoje perspektive, sad jako scrollujem i vidim nagrada publike. I ja bio odmah u fazonu, gotovo. Znači, pošto nama nagrada publike je bila ispod časti, da me neko ne razume pogrešno, nismo gađali prvo mesto. Onda scrollujem dalje, nagrada žirija, prve, kao Scratch Build prvo, znači. I ja već ne mogu da verujem, popis vratim gore, znaš, da mi nije stranica istekovala. Znaš, mozak 300 na sat radi i tamo kad su se smirile strasti, 2 dana kasnije je AMD izglasao svojih najboljih 5 računara, drugo mesto. I bili smo u fazonu kao, ovo niko nikada nije uradio ili nije. Bilo im je glupo da nam i tu daju prvo mesto. Da. Ovo je, kada pričamo o performansama i kompletnom hardveru, to je po svim parametrima bio najbolji AMD računar. Šta je zanimljivo kod cijele ove platforme, zašto smo izabrali i AMD platformu, a ne Intel? Ok, pre svega zato što je AMD ispao jedan veliki car i dao nam je procesor i pomogao nam je oko svega toga. Ali testirao si 2990 VX, znaš o čemu se radi. Ovaj mod, sad mislim, smešno je kad kaže da je 1950X Sport procesor, ima 16 izgara i 32 treda, ali je nadogradiv. To je cela suština bila. I mi ovdje sad imamo 64 GB RAM, možemo da imamo 128, da to recimo... Jer cela ideja je bila da napravimo računar koji će u jednom momentu u X-u, kad budemo snimali videoklipovi, biti deo scenografije. To je sad pitanje, znači, ovaj računar će ostati, neće ići dalje, ostaće kao trajno u PCX redakciji. Ovo je bukvalno moj novi računar, vrlo jednostavno. I na tome sam izuzetno zahvalan, mislim, majka i otac mi nisu tako pogledali. Nego kad pomenu malo pre masovnu proizvodnju, zamisli postoji elektronska industrija, Niš i dalje, i da proizvodimo ovaj računar. Pa, to je, ja bukvalno, ja ne znam, mislim da bi sigurno plako danima od sreće kada bi tako nešto desilo. Nama jeste bila cela ideja kad smo izbacili tu prvu video epizodu koja je bila kompletno na engleskom jeziku. I mislim da je sad zanimljivo da ljudi pogledaju tu prvu epizodu sada iz ove perspektive. Sve ono što smo pričali smo uradili. Kako se rađa ideja, da. Kako se rađa ideja, šta je cilj, znači nije nam bilo, prva epizoda nosi naziv No Excuses, nema izgovora. Nismo hteli da budemo još jedan Srbin koji mi ne možemo, u Srbiji smo, teško je, ne možeš ovo, ne možeš ono. Ne, baš naprotiv. Jel nam je teže nego Amerikancima, Kinezima, Japancima, jeste. Jer, mislim, ne ispriču za alate, znači za mašine, za... Sve nam je bilo teže, ali baš zbog toga je pobjeda slađa. To prvo mesto tako slatko. Kaži ti meni, ili ima tu neke nagrade, osim slave, ima neki keš? Ima nagrada, super smo prošli, tako da skratim priču, pokrili smo sa tim nagradama sve troškove ulaganja, tako da ono što se kaže, na nuli smo, ali slava je večna. Jel kaži ti meni, se spava noću dok se planira to, jel padaju u snu neke ideje, ili kad legneš pa sad razmišljam, gledaš u plafon? Znaš, ako mislim, ovo nije moj prioritetni posao, ja imam svoj main job koji mi donosi pare, plaća račune i tako dalje. Koga živiš? Od koga živim, imam suprugu, ćerku, Nemanja takođe ima 2 dece, Dule ove godine se proslavio kao 3 puta, da, jeste. I onda bukvalno treba naći vremena i za ovo. To je uglavnom ta noć, pusta noć, desi se da se legne i u 4, u 5 ujutru. Bitno je postaviti osnovu. Znači, jedno je nacrtati to na papiru, onda sve to sprovesti u delo, pa razraditi sve to gde je koja rupa, gde će šta proći. Mnogo treba unapred razmišljati i onda kad te uhvati taj neki spin oko 10 sati uveče, sledeći moment kad si digao glavu provališ da je 3 ujutru. I onda kažeš, a daj da završim još nešto i onda odeš na posao ujutru direktno s ovoga. Ali slatke su to muke, ja volim to što radim. Ajde baš da se nadođem na to pitanje, bilo ko je sklapao neko malo napredniju mašinu, on zna koliko je to ne tako jednostavan posao. 1000 puta rasklopi, podesi, namesti rupu, nije tako sve jednostavno sa serijskim modelima, a tek ovako kad nešto od početka zamišljaš od nule, koliko čitav taj proces zaista traje? Pa traje upravo to, traje dosta. Ovo je da kažemo Mark 1. Inače, bilo koja velika firma, korporacija koja proizvodi kućišta, tipa hardware i tako dalje, oni imaju, kad rade te pilot modele, pa imaju Mark 1, Mark 2, Mark 3, usavršavaju sa našim budžetom, sa
uopšte varijantama našim, mi ne možemo priuštiti u sebi Mark 2 i Mark 3 i onda su ogromna naprezanja da taj Mark 1 bude kako treba. I onda morate bukvalno o svemu da mislite unapred, jer nemam ja vremena da rasklapam, osobito ako imam rok koji je takmičarski 6 meseci, a pre toga u pripremi 3, da ja nemam vremena da napravim grešku, jer se greške skupo plaćaju, neće stići da se završi i onda je tu najveći problem, što sav intelekt i iskustvo koji imaš mora da sručiš u taj Mark 1. Jer ako si ga zeznuo na kraju... Nema popravnog. Ne samo popravni, nego onda moraš ponovo da daš metalna rezanja, opet moliš ljude, opet je to neki novac koji košta, pa da li će biti dobro, da li neće biti dobro, znači, to je u stvari, i zato to najbolje radi i tim. Jer dok sam to sam, to je, iziskuje mnogo više. Ovako svako dobije neku svoju obavezu, misli okviru toga, onda se sastanemo, što se viđalo, sastanemo se, onda se razmenjuju ideje, aha, ali ovo će proći tu, šestor oči više vidi nego dvoje. Znači vi radite u multitradingu, Pa nema, za jedan ovakav projekat mora da bude tako baš. A reci mi sad došlo moment kad birate hardware. Napravili ste plan, nacrtali ste svoj računar. Sad treba odabrati šta će unutra. Koji su kriterijumi, kako birate ploču, kako birate hlađenje, kako birate memoriju, da li je to ono daj da se snađemo ili postoji tačno određeni model koji ste vi videli prvog dana već unutra? I da se nadovežem na to. Kolika je podrška od strane glavnih vendora, vodećih brendova u PC desktop sferi? Pa šta je bio fazon? Moje zaduženje u okviru tima je bilo da pošaljem te mailove i da pokušam da šarmiram proizvođače. Sad, prva stvar koju sam ja tražio od njega, rekao daj mi sve tvoje linkove, sve tvoje nagrade, skupi mi na jednom mestu. Referenci. Da, upravo to. Maksimalno smo iskoristili moje reference, sve koje su bile... I on kaže kao fazonu šta će ti to, rekao, samo mi pošalji. Kad mi je to poslao, drugi korak je, meni je bio da sastavim e-mail i da objasnim celu priču. Kažemo, nagrađivani model, druga stvar, PCX stoji iza toga, jaki smo na društvenim mrežama, jaki smo na YouTube-u, dakle imaće pregleda, već imaš nešto zagarantovano. Imamo potencijal da napravimo prvo mesto, konkretno Adati smo prvo slali e-mail, 64 GB u tom momentu Spectrix memory, RGB, sumanuto. Kaže, možemo 32. Ja sam samo uredno odgovorio, ne odgovara nam 32, iz jednostavnog razloga što vi nemate dovoljan broj modula da se tako popune svi slotovi, nama se kvari estetika, hvala, obratit ćemo se neko drugo. I onda su nam bili fuzom, čekaj, tu moraš nekako... Moraš nekako, da kažem to i malo mangupski, i drsko da odradiš, jednostavno ti imaš misiju, ozbiljan si i radiš. Za matičnu ploču smo znali da je ta matična ploča iz jednostavnog razloga, pričali smo s Gigabajtom, trebaju nam dve matične ploče, sad šta je to bilo zanimljivo? To je sad posebna priča, tu sam bukvalno sve živce izgubio. Nije frka da se nabavi Gigabajt matična ploča, stigla je izuzetno brzo. Problem je što u tom momentu Aorus kao brand nije postojao pod jednim krovom, nego si imao Gigabyte GPU team, Gigabyte motherboard team. I to su bukvalno dve odvojene kompanije u okviru Gigabyte-a. Ja pošaljem čoveku, Niku, koji je inače Slovenac, igrom slučaja, ali je zadužen za jedan od prvih ljudi koji je počeo ikada radi u Gigabyte-u. Nisam ni sumnjao. I kaže mi čovjek, nije frka Dušane, završio sam ti 2 Vega 64 grafičke karte. Sad što je tu fazon? Ti ne možeš da ubaciš ništa drugo, osim referentnih Vega grafičke karti, jer Eka Waterblocks nema. Znači sve mora da uklopiš, znači Eka Waterblocks nema, znači mora da bude referentne. U tom momentu se pojavljuje 1070 Ti koji je u fokusu Gigabyte-u i kaže posjećemo ti dve ove, ko to je nama super za promociju. Ne razumete, ne može. Znači ne može iz više razloga, ne može zbog AMD-a, znači ne mogu da stavljam AMD procesor i Nvidia grafičke karte, mislim. Ne ide. To se ne radi. I ne prizude se blokovi za vodeno hlađenje. Da. I onda pošaljem ja sve uredno mail, napišem sad kako to izgleda u mailu. Taksativno navedeno, imaćete exposure na Battle Festu, imaćete exposure na Gamescomu, imaćete exposure kroz 15 epizoda na PCX-u. Jednostavno, kompletan biznis plan, gde si ti unapred sve uradio i isprojektovo, posle tvoje samo da odrađuješ kako piše u mailu. Mislim, evo i ovo što smo se ovde pojavili, sigurno njima jedan ekstra link. Ti znaš kako to funkcioniše, znaš, pošalješ im, znaš, to je jednostavno dobro za sve. Svidela im se priča, šta mi je mnogo pomoglo, i tu je Nemanja jedan veliki car, i to nam je mnogo pomoglo da u okviru rokova završimo XR. On je ovaj kompletan mod nacrtao u Krevu.
Napravio virtualni 3D model. Da I kažemo. mi smo odmah tu znali gde se šta sudara, da li može da stane ova grafička karta. Jednostavno znaš. Sjajno. Zato, i to je ta ono, da kažemo, lestvica, jer on je recimo fantastičan u tome, on je fantastičan u 2D crtanju, u AutoCAD-u, da razložite crtež. Ja sam fantastičan u tom marketinšku delu i kad smo se sklopili na jedno mesto, to je onda imalo taj... Sinergija. Tako je, tako Koja je. je proizvela. I niko se nikom nije mešao u posao, što mi se izuzetno bilo svidelo. Nije ono, nijednog momenta nismo imali ono sujetne momente, što isto ljudi ne kapiraju. Znaš, ti sad kad kreneš nešto tako da radiš, svi su u fazonu, ma kao to je vama lako. Ne, snimili smo ti, kompletno smo ti snimili sve, znači sve epizode, vidiš svaki aspekt. Jednostavno, vidiš koliko smo se cimali. I uglavnom, otišao sam malo na ovu stranu, da se vratim na hardware. Šaljem ja Niku mail, on odgovara potvrđeno, ti znaš kako je to i ti pošlješ mail potvrđeno, to je kao pravdi dokument. Tako je. Negde pred novu godinu i onako čisto da ga pecnem, da vidim Kad stiže. kad stižu On grafičke više karte. nije zadovoljan za ovu teritoriju. Tako je, kaže mi čovjek, kaže dobio sam, kaže Indiju da radim znaš šta mu kažemo tako nešto, mislim, znaš dobio je bukvalno jedno najtežih i najzahtevnijih i jedno najvećih časti u okviru kompanije da radiš tako veliko tržište. Kaže šaljem bilo šta, kaže šaljem 2 1080 Ti, rekao ne može čoveče ono. Nikako da... I onda u jednom momentu ovako, evo sad možda imati ekskluzivnu informaciju. Kaže njemu, rekao, ja ne mogu, rekao, izgoreću brate, rekao, znaš, a glupo je da kupujemo dve, pogotovo to sve događa u vreme mining groznice najveće. Nema karti. Grafično, i nema, i jedna Vega košta 160.000 dinara. S čemu pričamo? 3.000 evra da dam samo za grafičke karte iz svog džepa, neizvodljivo. Mislim, mogu, ali, mora biti nešto ozbiljno izmisli ko supruge. I uglavnom, razmišljam, ako ja kažem, očekaj, ajde, uzet ćemo 2 1080 Ti, koga šiša, nema veze, nema, objasnit ćemo, znači, partnerima iz AMD-a, i Leka Waterblocks ima blokove, ima, super, i pozovem je Atilu, i to je isto, recimo, jedna od zanimljivih stvari. Njega sam teo pomenemo jer on je ključna karika na kraju. Tako je, znači, Atila je dugogodišnji, on je bio bukvalno dugogodišnja desna ruka moja u PCX-u i jedina alfa u PCX-u ikada. Znači, ostali su ja malo podviknem, oni ko miševi, da me razume pogrešno, ali stvarno je tako. Atila je znao da mi se suprostavi i jednostavno čovek je Sa stavom, a? Samo da kažemo ko ne zna, Atila je sada marketing menadžer Eka Waterblocks. Trenutno nije, sad i kod njih neka promjena, ali bio je da skoro glavni lik, glavni marketing menadžer na nivou sveta za Eka Waterblocks. Ja njemu pošaljem mail, normalno, to je klizilo kao, jer on zna šta mi možemo, zna Nešu, zna mene, tu nije bilo nikakvih problema, ali gde je nastao problem? Kaže, imamo, 2 bloka za 1080 Ti, kaže, nije frka. Ja rekao, super, rešen problem. I kaže Atila ovako, kaže, samo ovako na Viberu tako, i sad je ovako, čitam, znaš, sad čekaš, Atila typing. Kaže, jesi siguran da to može stane u projekat? I u tom momentu, znači, ja cimam njega. Pale si lampice, a? Ne može, znači, bukvalno bismo, šta je suština kod XR-a? Ili kod bilo kog SSPC modding projekta? Cijelo ovo kuće što smo mogli napravimo u razmeri veći za još, da kažemo, 30%. Ali, kad bismo napakovali komponente unutra, ne bi izgledalo toliko impozantno. Ti sad kad pogledaš sve kuda su prošle cevi, kako je to sve blizu jedno drugog, to izgleda fantastično. Sve je u milimetar. Ko kad otvoriš Mac Pro računar, onaj okrugli, tad skapiraš zašto taj računar toliko vredi. Tako je, estetska komponenta o kojoj mora... Sve. I taj moment smo hteli da izvedemo, jednostavno udarali bismo u staklo napred. Ne, i u staklo napred, a i dole bismo udarali, mi smo sve projektovali tako da se bukvalno sve mi ulazi u par milimetara. I prednje staklo kad se otvara, bukvalno se od ovih konektora na grafičkoj karti mi ulazi za svega 5 mm, i manje od 5 mm. To pokazuje i software kad smo proveravali sve to, ali manje više taj deo, ajde tu bismo možda napravili neku kerefeku, ali poenta je što udara u pod. Da bismo sada mi kompletan crtež, mislim, projekat u tom nekom fajlu, DVG fajlu, izmenili da napravimo nove dimenzije, jer ja sad pomeramo tamo jedan deo da za grafičku kartu ovaj deo ovde raste ovako. Šta se dešava? Dešava se sad gubiš i oblik, gubiš i sve. Proporcije. I u trenutku smo skapirali, lakše je nabaviti grafičke karte nego sve ovo tada iz početka. I onda korak unazad, juri 2 grafičke karte, a mora budu referentne. Referentne, znate kako je, pojavljuju se prva 2-3 meseca, nema ih posle više nigde. Znači, svi proizvođači lepe nalepnice svoje na referentne grafičke karte, jednostavno ih nema. Cimaš minere, ko daj mi, ko znam čoveka 300 godina, ko daj mi dajem ti 2 Strix Vege. Znaš ko u čemu kvakao?
Niko ne veruje da su Znaš, ljudi dobro. Rekao, ja mu objasnim, i ono glavno, skratim priču, na kraju smo došli do 2 gigabajtove referentne vege, ta sam već ono bio laknulo mi, ali eto, mislim, eto, tako se nabili hazard. Znači, grafika je bila najveći problem. Da ne pričamo o odlasku u Sloveniju, ima i to varijanta, jer sad, cijelo ovo, Atila, svi smo sve dogovorili sa Atilom, potpisao sam ugovor, sve je super, to je sad brdo nekih stavki, to je ovakav list sa potpisima. Jeste to nama drugar, znači, to jeste jako... Nema veze, ali baš zbog toga što jeste drugar, ja sam se bar kroz PCX i on kroz SS modding trudili smo stvarno da prema partnerima ispravimo maksimalno korektno. Do kraja, jednostavno, jer to je partnerski odnos, gde su i oni na kraju dana zadovoljni i mi. Ne bi ja mogao prema bilo kome koji je moj prijatelj da radi nešto što je pogrešno. Prema Atili smo imali još dodatan pritisak, baš zbog toga što svi su mislili lakše, jeste lakše da odobri, ali zamislili smo ovde failovali. Znaš, da tako nešto radim pre svega svom prijatelju, a onda... Izneverena očekivanja, to je najgore. Ali onda i otići u Sloveniju po svetu, jer smo sračunali ako nam pošalju, jel te, ako sve pošalju, to poštom. Prvo, mislim, kako izgleda sve ovo, izgleda kao atomska bomba. Znači, i drugo, nema boga da bismo prošli carinu, ni frka se plati carina, nego nama su bili frka rokovi. Jer mi moramo da imamo u tom momentu taj radijator da bi ga Nemanja u potpunosti iskenirao i nacrtao. Da bismo kad ubacimo znali koji klizač, šta, kako, gde stavimo. Mi moramo da imamo fizički element u virtualnom svetu. Gde ja, na primjer, taj radijator koji postoji sad kao virtualno, bukvalno njega koristim u tom virtualnom svetu da bi napravio ovo kući. Tako i grafičku kartu. Čekaj, to kao ove igrice, što sad možda sklopiš svoj računar. Tako je, upravo to smo i radili ovde, da bi sve to tako izgledalo sabijeno i u milimetar, moralo je tako. Pa sad verujem koliko vam je slatka pobjeda na kraju. I ja mislim da je baš zbog toga svega slađe. Pa jeste, znaš ja stvarno retko kad puštam suzu, nisam plakao kad mi plakao sam kad mi jedan deda umro, kad mi umro drugi deda nisam plakao sam za ovo. Oni Nemke su plakali, ja moram da priznam, ja nisam plakao. Znaš, ne mogu da objasnim taj moment, znači idu, evo sad, bukvalno sad kad pričam, kad opet dođe krenu. Znači idu, brate, suze, znači ti si upisano kao šta mi se događa, brate, znaš, kao ovo nisam ja, idu, bre, samo, žena se smeje, kao, znaš, kao... Ljudi, ali u svemu tome ima neke lepote i ja sam pričao kad je bio Perica i kada su bili momci iz Hardware Gurusa, kad se svojevremeno takmičuju u elektronici, dolazili su momci, tata mu poslao iz Konrada kit pojačalo da sastavi na takmičenju. On otvori, svi kondenzatori lepi, poređani. A ja noć pre toga sam se gušio u kupatilu sa sonom kiselinom, amonijakom, ne znam čime, napravim sam pločicu, dođem i pobedim ih. To je taj osjećaj i upravo jako dobro znam i kada sam bio par puta na tim OC takmičenjima, kad dođu ljudi iz bogatih zemalja, kad izvade svoj repertoar, potova, memorija, neće radio, mislim, i kad ih tako pobediš, onda pobeda biva slađa. I svaka vam čast, stvarno je to nešto fenomenalno. Ja sam da iskoristim priliku malo, pošto smo mi, baš nešto komentarišem zbožno, više od 4 veka uz računare. Danas je došlo neko vreme gde mi se čini da računar u životima, pogotovo ovih mlađih, ne predstavlja ono što je nama predstavlja. Kakvo je interesovanje mladih za ovako nečim? Eto, ti ćeš, pretpostavljati da će ovaj računar biti jedan lep eksponat na Balkan YouTube Festu. Kakva je reakcija dece kada to vide i da li misliš da ih mi je to zanimljivo i čim se okrenu, misle na svoj mobilni telefon? I kakva je vaša neka percepcija gde će taj desktop PC, koliko ćeš dugo da živi? Svi pričaju o tome da treba već odavno da umre. Da. Mi se nekako grčevito borimo da ga i dalje iznesemo. I vi i mi, isto, ja... Kako gledaš na to? Ja na to gledam krajnje jednostavno. Oprilike dok se ne budu pojavili kvantni računari, mislim da ćemo imati živ desktop PC. Zašto? Znači ti sad imaš laptopove koji stvarno imaju vrhunske procesore, čiji je TDP 25 W, isti 25 W, stvarno je až daje od procesora, isto tako za grafične karte, ali to je taj form faktor koji je prilike toki, mali, kažemo. Ako hoćeš radnu stanicu, jednostavno dupliciraš, znači to je isto, mislim, ne znam da si merio potrošnju 2990 VX-a, overclockovan na 4 GHz, 650 W iz utičnice procesor vuče. Ali su adekvatne performanse. Tako dok se koncepcijski ne bude promenio procesor, jer mi sve ovo što imamo sada smo imali pre 30 godina, samo je se proizvodni proces smanjivao, radili su na tranzistorima, ali koncepcijski se ništa nije promenilo. Dok se koncepcijski ne promeni, mislim da će biti živ desktop PC.
sad, druga stvar, da li će desktop PC opstati kao gaming računar, recimo, tu se već, brinem. Zašto? Kad pogledamo top naslove i u e-sportu i sve, to nisu zahtevne igre. To što nije fazon u... Znaš, kad si prvi put igrao Far Cry, znaš, pa pustiš Far Cry i ko gledaš, udiš u vodu, pa znaš, da li je moguće? Ko šta nas čeka za 20 godina? Bam, Minecraft. Znaš, taj moment je, mislim da u tom smislu da će se promeniti industrija, ali samo ćemo više imati tih mobile uređaja. Ajde primer. Šta je nama bilo svima bitno pre 15 godina? Odem na posao, sednem u kola, idem ka kući, prva stvar kad dođem u kuću jeste da se presvučem i da upalim dugme na kompjuteru i da nastavim da se pozdravim sa decom, ženom, ali kompjuter je već upaljen i spreman da ja sednem za njega. Čekate. Čeka me, da. Sada toga nema. Ja desktop kući nemam, imam laptop. Čak ni laptop više ne palim. Zašto? Da ja ovdje stavim nešto. Mene čeka. Mene čeka, ja kad dođem i drugi. Pazi, znaš šta je isto fazno? Mi smo, kažem, slična generacija. Svi smo mi rasli uz računare. Tako je. Ali evo sad, baš primjer, ja uvijek to navodim. Moj sin Vukašin koji ima 6 godina, kad je imao 2 godine je uzeo fizičku sliku sa police mene i žene i krenuo da... Vrti, tako je. Znaš, ja mu objasnio, pa mi umre u smeh, pa nije tablet, i on sad gleda zbunjeno, znaš, onako iskreno zbunjeno, dvogodišnje dete. On igra onaj Sonic, mislim da se zove Run ili Zoom, slagaću te, znači, Run je igra u Sonicu, on tu igra bolje od mene sa 6 godina, stvarno se trudim da ga dobijem, znači nije puštam ga pa kao, znaš, gradim mu samopouzdanje, ne, znači, stvarno se trudim, ne mogu da igram bolje od njega. Jednostavno, njima je to, kao što je nama televizor bio, kao što je nama radio bio, sasvim nešto prirodno i oni na to gledaju kao na sredstvo, na alat. Dok sam ja to dalje vozim, znači ja svaki put kad dođem u studiju kad vidim X-Star, ja stanem ako pogledam malo ovako ovdje. Da, ali ja ovo pitanje sam te postavio, nisam te postavio pitanje vama radi vas, nego radi onih koji treba da nas naslede, da li će biti ko da nas nasledi, to je ono pitanje da li će se taj desktop, da li će ga iko koristiti sem content kreatora ili gamera. To je ono što je, dok ne bude tržište jako i ti ćeš uvijek imati probleme kako će da nađeš komponente za sledeći svoj build, razumeš? A tržište je sve slabije, to je ono što je moj neki strah po pitanju budućnosti PC-a. Pa ne, ja se tu možda i ne bih složio s Dušanom, što se tiče gaming populacije pogotovo, da bi možda to sad neke igre nisu zahtevne vizuelno, pa ne moraju da postoje neki ultimativni računari koji će to, govorimo o takmičarskom segmentu, ali koji je broj gejmera takmičara? Naprimjer, 5% populacije gejmerske, znači ne govorimo ovde, govorimo tu, uglavnom su ljudi casual gejmeri i žele da uživaju i u grafici i u svemu, u tom trenutku im potreban ultimativni računar i osobito ako imaju para, oni će ga sebi i priuštiti. Što se tiče baš toga, svi su me pitali kome je namenjen ovakav računar, kažem svako ko može da plati. Jer sa ovakvim računarom, na primjer, ove snage, ne sad ovim konkretno, nego sa ove snage, bukvalno su, ne postoje granice. U bilo kojoj profesionalnoj sferi, gamerskoj ili kako god. Upotrebna vrednost je mnogo velika ako znaju da je iskoriste. Tako da mislim da se sam desktop kao takav još jako dugo zadržati i u vidu radnih stanica i u vidu gamerskih računara. Nije to baš... Ja mislim da se samo proizvođači hardvera dosta vajkaju sa mnogo velikim cenama koje opravdavaju sad, ne znam, uloženim sredstvima ili slično. Mislim da je to sve marketinški trik. Smatram, iako sarađujem sa svim tim kompanijama koje su mi sponzori, ne samo i ovom projektu, nego i drugim projektima, ali jednostavno mora da se shvati da ljudi imaju da plate, ali možda ne toliko koliko oni to cene. Sjetimo se sami da jedna high-end grafička karta nekad je koštala najviše 650 eura. Danas grafička high-end karta košta 1650 eura. Ja moram da pitam šta se tu promenilo? Dobro, isto stvari se telefonima i sa svim... Ali ništa se ne dešava revolucionarno. Znači, nije on je dobio, ne znam, više stream procesora, dobio je više jezgara, sa samim tim, zbog nekreativnosti ljudi koji proizvode hardware, mi trenutno imamo procesore koji imaju 32 jezgra, 64 3D, koje ne možete da iskoristite
osim u nekom profesionalnom alatu, slažete sa mnom, ali bukvalno da bi oni privoleli, oni spuštaju neke segmente u mainstream. Da bi privoleli kupce, a zato su cene ogromne. I bez potrebe, jer imate softver koji to prati. Tako da, definitivno, ja mislim da će se tako i tržište i potražnja za tim stabilizovati u sledećih par godina. Jer, kako da mislim, ako se ne softverski ne isprati ovakav hardver, čemu onda hardver? A da li slažeš ovim, vidio, da nas je praktično industrija svojim ubitačnim tempom izbacivanja novih modela, kako bi rekao, natrala da stavimo prst na čelo kao, ali ja neću to bre više da pratim. Jeste. Ja sećam, evo naš drug Marko Vezmarka je počeo pre ne znam koliko godina da radi u Asusu. Donao mi je matičnu ploču, Peps, ti ovo nisi vidio. Pa ova ploča kida. Rekao, dobro Marko, testirat ćemo. Istestirao mi ploču. Evo ti Marka posle 3 meseca. Pecao, ona prošla. Nije ni do kolena ovo. Daj, testiraj. Ma nije prošlo još 3 meseca. Ovo je to. Od ovoga nema dalje. Znači, čekaj, ako sam ja kupio onu ploču, jer mi je preporučio Benchmark, PCX, PC Press, nebitno ko, i dao grdne pare, i sastavio svoj računar iz snova, i posle 3 meseca shvatim da moj računar više ne vredi tih para. Izvini li, ja sam prevaren. Razumeš? Ja hoću da moja investicija godinu dana bude upravo, dobra, aktualna. Peca je tu i upravo, pazi, daj nam se na kaščicu. Tako je. I sad pazite ovako. Ali gledaj, samo jednu stvar, šta je krucijalni problem bio? Znači, krucijalni problem je bio što smo mi do pre godinu i po, dve, dok se nije pojavio Ryzen, imali situaciju da ti praktično kod Intela kupuješ jedan core za 100 evra. Tako je. Što je van svake pameti. Znači, ko je kupio prvu generaciju Core i7 procesora, zaista, znači, pričamo o gamingu, zaista nije potrebu da je menja. Ali tu ima i onaj moment softverske industrije. Znači, to je tek mnogo... Intel compilera, da se gomila aplikativnog softvera bazira na... Evo sad konkretno, sklapali smo novi računar za ovog našeg imaginarnog kolegu Kocku, koji ne postoji, ali eto, ipak postoji. I suštine... Dobar. Tu je negde, levitira. U cloudu, a? U cloudu, bravo. I šta je suština kod Kocke? Njemu sam sklopio računar koji je zasnovan na Intel procesoru 600-jezgranom i kupili smo onaj Anniversary Edition 8086K, da ispoštujemo Intel i nama je to zanimljivo, bacanje para žestoko. Ispoštovao si Intel, ja ne znam svoje čime da služili to. Nisu ni sa čim, kada pričamo... Zbog Murovog zakona. Kada pričamo o lokalu, ali ipak kada pričamo globalno, to je jedan nosioca, ja sam ok, možda... Doživljavaš ga tako. Iskreno, zato što sad u posljednje vreme uglavnom radimo AMD mašine. I to je bilo isto, znači ispalo je da smo marketinška mašinerija AMD, ali ja ne mogu ljudima objasniti da ne postoji više lokalna kancelarija Intela, da ja ne mogu stvarno da poredim sa 32-jezgrani AMD procesor sa neki Intelovi, jer mora da ga kupim da bi ga... Ko će da mi da Naravno. Znam da sve ovo glamurno izgleda 4K kad gledate jako divan studio, ali nije, verujte mi na reč ljudi, nije nama tako bajno i sjajno kao što izgleda. Mi samo trudimo da budemo maksimalno profesionalni prema svima vama. Šta je suština? Sklopili smo Kocki računar koji ima 1060 grafičnu kartu, koji ima 600-jezgrani Intelni procesor i koji u After Effectsu radi skoro pa duplo bolje nego mašina koja ima 16 jezgara, u AMD izvedi i 2 grafične karte. I to je kraj svake priče. I onda, to jeste problem. S tobom se apsolutno slažem, softverska industrija je mega zakazala. A sa druge strane imali smo i taj nesrećni AMD do pre 2 godine, sad je apsolutno druga priča, koji nije mogao da odgovori Intel. I onda se odmah pravi monopol, Samo stvar monopola, ja to nisam shvatio dok nisam otišao na onaj IDF u San Francisco i kad sam u stvari shvatio koliko je taj Intel čedo američke industrije. Ko je tu sve bio iz televizija, CNBC-a, pa šta god da traže, mislim, sve, postavlja se pitanje. Adobe, znači sve se za njih optimizuje i ne daje se AMD-u. Realno AMD je outsider, razumeš? Tako je. Robin Hood. Bukvalno. I ja nemam nikad problem ni kada neko kaže to, znaš, forsirat AMD. Čekaj, AMD se trudi prvo se predstavi. Intel se ne trudi, boli me briga za Intel. I bori se na 2 polja. I GPU, i CPU, razbija neke predrasude. I mislim da ovi imaju svu pomoć države, da AMD nema taj status i zaslužuju. Ali sad, pogotovo sada, kad pričamo o procesorskom segmentu... Kad imaju dobar proizvod.
Znači, Best value per money. Tako je. Ryzen serija, sad nebitno da li je 3, 5, 7 ili Threadripper, kompletna, znači serija je perfektno određena, znači ono buck for money. Just. Znači, Apsolutno. svaka im čast. Ovaj procesor koji sad u mašini košta je 1000 evra originalno, sad već može se naći za neki 600 evra. Za 600 evra 16 igara. Ali ti kažem, ali to mi je i zamerka. Ja sam svojim novcem kupio za Kosmos, za Odyssey projekat, sam kupio 1900X, 816. Da, 1900, da. I zaista sam zadovoljan, to je moja min mašina, koristim je kući, ne treba mi više od toga, sigurno je zgara ni za šta. Ali hoću da kažem, na primjer, jako su brzo izbacili novu seriju. Tako da su ubili, bukvalno ja sad ispada da sam kupio, mogu da prodam procesor za 300 eura. Pa samo su napravili sa segmentaciju, znači Pa ono, segmentacija je takva, ali to je ono što sam rekao malo pre. Si pomenuo, mnogo brzo izbacuju hardware. Mnogo. A pritom nema upotrebnu vrednost. Tako je. Nema upotrebnu vrednost. Imam da grafičke karte koje sada, moram da pohvalim, mislim, bez obzira pričam o AMD-u, a hoću da pomenem Nvidia. Oni su se odvažili, ovo je prvi put da se ova RTX serija koja je izašla, da se napravi nešto novo tehnološki. Znači, bez obzira, to je procesuriranje u real time, u vremenu, sve to ima svoje, ali prvi put za sve ove high-end karte, osim porasta stream procesora, GPU ovih, kuda je zgarad, mi nismo imali nešto osetno, da kažemo da se tu promenilo, osim... Ne, ali gledaj šta je tu sad problem. Recimo Doom na Vulkan API-u radi brutalno. Ti bukvalno kada upališ OpenGL performanse na lupim RX 470 grafičku kartu, imaš u hype-ove dešavanje Full HD-u, recimo nekih 80 frame-ova, upališ Vulkan API, samo na nivou low level API-a ti dobiješ 40, znači frame-ova više. Novih, da. Ali je optimizovano. To je meni bilo kad sam vidio, znači ono, bukvalno sam vidio, to je to. Ali koji je procent igara optimizovan? Upravo. I na kraju, kako sam ja, evo, kroz ove, već sad 16-17 godina, kako sam IT novinar, kako sam ja sve to doživeo. Sve je na nivou ko s kim šuruje i ko se s kim tali. Pa tako je. To je ta biznis komponenta čitavog biznisa. Kraj svake priče. Mi možemo do sutra se ložimo, ali na kraju dana... Na kraju dana AMD best Ma to je I zaslužuje svoje mjesto u najboljem računaru. Na svetu. Pa između ostalo. Ovo je najiskrenije, znaš kada imaš win-win situaciju i toplo ti oko srca i drago ti jednostavno, ugradio sam procesor i kompanije u koju stvarno verujem, a s druge strane, taj procesor stvarno u tom momentu za te pare najbolji i kraj svaki priče, znaš, nemaš ono, nijedno ti sam pogleda ko za mogo Intel, ne, AMD je trebalo da bude. Ajde sad se vratimo na budućnost. Vraćam se na budućnost. Idemo u budućnost. Gledao sam malo konferencije za štampu koju ste održali dok je bio sajam u Berlinu. I ako sam dobro razumeo, samo je jednom moderu do sada uspelo da 2 godine uzastopno bude najbolji. Da. Hoćete li vi moći toga ponoviti? Ono što mogu da kažem da ćemo opet dati 100% sebe, koliko god to zvučalo kliše, i to je sve što možemo da uradimo. Projekat koji pravimo sledeći je zanimljiv iz više razloga. Već ga znate? Znamo, da. Već sam im pokazao šta radimo, znači to smo sve umeđuvremenu smišljene intervjue. Mislim, nije ni to ideja od juče i to je ideja opet od prošle godine, ali nema veze, ja sam samo sad koncipirao u izgled i baš u nekom potuđenom intervju bilo je, sedim u autu i kažem, vidite, ovo će ovako da izgleda. I onda su se, Nemke tu, a ne, čekaj, da to rekao, Nemke, ovaj put radimo nešto drugačije. Ovog puta idemo na iCandy. Šta je zanimljivo kod svih njegovih SS modova, to što je svaki bio apsolutno drugačiji od drugog, znači ne liče na drugi. Ti kad u moderskom svetu, ili bilo koji znaš svetu, poređeš, staviš nekog modera i staviš sve njegove, kad bi mogo staviš jedan sto sve njegove modere, vidi se stil. Tako je. Vidi se stil, ovde nema. Njegov stil je da nema stila i svaki put pomera. Ovoga puta ćemo napraviti bukvalno mod, kako još ti krenula priča. Sva trojica koristimo Paco Rabanne Million Parfum. Godinama. I onda je bilo... Vi ste stvarno bi ostali u prošlim vremenima. Ja sam ga pitao kakve su šanse da dođemo do Paco Rabanne i on kaže, pa što pitaš? Pa rekao, imam dobru ideju, planiram to davno, to sam planirao da pravim svoj neki mini build, da napravim nešto, da? Rekao, imam ideju, hoću projekat se zove Milion i hoću da pršti od luksuza. Rekao, ideja je Paco Rabanne, onaj parfem, ono kao poluga zlatna, to mi se sviđa, ali ima neke šanse da, znaš, napravimo tu varijantu. I on kaže, pa ja koristim to isto. Znaš, sedim u autu i kad smo s Nemketom pričali, kaže, pa ja isto, znaš, i sve, kao, pa to je to, kao, opet neki znak prst sudbine da možemo da napravimo. Znači, svi koji vas zanima,
modding i overclocking, morate koristiti Paco Rabanne milion Pa parfem, nemo da biste drugačije, bili uspešni, inače Da biste bili milioneri. osuđeni ste na neuspeh. Što reče on, mora da gleda, u jednom trenutku kad sam ja možda klonuo duhom, kaže, metorac, mora da gledaš visoko da bi visoko stigao. Ne možeš da gledaš ono non-stop ravno, mora da težiš. Mnogo puta Da je staneš potrebno na samo polugu, da... a? Pa, znaš šta, jedan rezervoar će definitivno biti parfem, a ajde, otkrivamo sve, znači imaće... Open koncept, jedan... Da, imaće neke fancy fore, tipa, naš, na otisak prsta će u momentu, znači, na nekom, ajde kažemo, ne mala ekskluziva za Mala benchmark, ekskluziva, prsnuće negde Paco Rabanne, i onda kad izlaziš u grad, znači, znaš, dođeš do kuće, Naparfemišeš se na prsta, kompjuteru. ali samo ti možeš, pazi, znaš, jako je bitan moment, znači, PC, znači, mi gajimo, šta je zanimljivo kod XR-a, XR samo s ovim, znači, ključem možeš se upali, koji ima ključ možeš ga upali, i haubu možeš otvori samo s ovim RF ključem, znači, PC, personal computer. Znaš, to je to što ti rekao, dođeš, upališ računar je, znaš, nešto tvoje, nešto je lično. Samo nas trojica će moći stavimo otisak prsta i da on prstne, ideš u grad, bukvalno prstne i ideš u grad. Znači, gigaherci dobijaju miris. Tako je. Ali jedna opaska, ne smatram čak ni da ćemo failovati ako ne osvojimo nagradu. Tako je. Prošle godine nismo osvojili nagradu. Iako su po svim ostalim učesnicima koji su se javljali posle toga i na forume svetske i na mestu gde smo tamo participirali svojim projektima, su došli i branili moj Nemanjin rad, tadašnji monarh, oni su došli i branili. Znači, ja sam samo rekao... Nemanja je bio poludeo, znači on mu rekao, znači onako, ne, pusti neku komuna, priču umesto nas. Ljudi su ispričali mesto nas, nismo osvojili, okej, respekt, sudije su donale, moje, borit ću se sledeći put jače, tako da mislim da i sledeće godine, pravo da kažem, prošle godine nijedan custom loop, što se tiče vodenog hlađenja, nije pobedio. Sve su bili I.O. hlađenja, sve su bile makete uglavnom. Ja volim da kažem to i otvoreno sada. Ja delim PC modding na maketarstvo i na rad što se tiče modifikacija, inovacije i tako dalje. Da pojasnimo ljudima koji uopšte ne razumiju šta misli. Konkretno, najveća konkurencija XR ove godine je bio momak koji je napravio računar koji izgleda kao motor, kao sportski motor. Kvalitet njegove izrade i svega, perfekcija. Znači, to stvarno kad pogledaš ono fuzonu si, brate, kakav car. Ali, ta njegova skulptura, maketa, je mogla da bude i luster. Tako je. I da stoji na ovoj polici ovde iza. Znači, ono, kod XR je fazno što XR može samo isključivo bude PC. Jer ovaj računar ima svoj softver. Znači, niko nije radio modifikaciju na tom nivou. Kad se kućište pregreje, kad se napravi, kad unutra kućište 35 stepeni, on automatski otvara haubu, ventilator raskladi, vrati. Kad je vlažnost vazduha velika, automatski se par sistema pali, gasi računar, jer zna da je procurala neka tečnost. A ispričaj par detalja tu oko programiranja svega toga što je Nemanja radio. Upravo kada se, ne daj Bože, neka kap u sistemu... Pa, kad kažu, znači, curenje tečnosti kod vodnog hlađenja, znaš, nikad to nije u filmovima ili u Tarantinovom filmu koji sečeš cev, pa to, na sve strane. Ovo je onako pomalo kaplje, ali mi imamo senzora, koliko, 7 i 8, što sam zaboravio, nije bitno, koji su strateški raspoloženi kućišta na mestima gde može da dođe nekada do kapljenja. Ti senzori će automatski da prepoznaju, ima napred piše vlažnost vazduha, da meri, humidity, i kada je van optimalnih parametara, istog momenta se gasi računar. I to je to, znači, onda ti znaš kad si ušao, viš da ugaš računar, znaš da reaguješ, tražiš, rešavaš, znači, druga stvar je to za temperaturu, samo jedan put se sad desilo da se automatski upali sistem, iz jednostavno razloga što je hlađenje toliko kvalitetno da ne može nikad dođe 35 stepeni, ali taj jedan dan je XR igrom slučaja bio pored prozora na jarkom suncu, ceo dan je se greo, ja nisam uključio ventilator jer sam snimao, on čak radi ovako na defaultu bez upaljenih ventilatora, može bez problema, bez nekog heavy loada, za gaming najpoštenije. I uglavnom, u jednom momentu, 2-3 sata uveče, ja ugasio ventilator, snimao sam nešto na mikrofonu, da jednostavno ne uhvati nikakav šum mikrofon, i u samo jednom momentu, znači, kući što automatski kreće se otvara ovako, znači, zaboravili smo na naše, znači, ja ako pogledam desno, ništa mi nije jasno, znači, 10 sekunde sam skapirao, rekao, ma da, rekao, vrhunski, upalio ventilator, ohladio se, spustio se, ti gledaš i u tom momentu shvatiš, to je inovacija, znači, to je inovacija, znači, sad, taj motor je prelep, o kojem smo pričali, ali kao što rekao, znači, ono može bude skulptura, može bukvalno pored WC šolja ako stoji da staviš toalet papir na njega, lepo je, ali... U samom svetu moddinga razlikuje se tu istočni, zapadni i evropski modding. To je tek posebna priča.
Mislim da su Kinezi prevashodno uveli taj neki stil gde je sve to pompezno, a u stvari oni su bacili neki hardware u nešto što sada to izgleda. Mnogima se to dopada, uglavnom mlađoj populaciji, gaming, pa je sad to interesantno i tako dalje, ali tu se gubi sam smisao reči modding, modifikacija. Ja volim da postavim, nekad kad sam se takmičio, bilo je po nekih 4 kategorije, onda kaže šta si modifikovao, kako si modifikovao, šta je inovacija, šta si ti doprineo. I tek na kraju kaže imaš nešto što je overlook, tako, kompletan izgled. To se malo poremetilo i mislim da su tu dosta uticali proizvođači hardvera i na žiri i uopšte na ceo taj svet. Ako i mahom dolazi iz Kine. Ako i mahom dolazi iz Kine i tu su se bukvalno podelili su se bukvalno po kontinentima, da kažem. Istočni blok, Kinezi, to se odmah vidi, brdo nekog pleksiglasa, naređanog, sve to kreativno, ne kažem, ali šta je tu srž modifikacije, šta si teo da prikažeš samim tim. Ja sam mogu sad napraviti od kartona ovde nešto što i rade, jel te ubacim unutra ploču procesor, sve to izgleda lepo, izgleda interesantno, to je neki motiv iz igrice ili slično, ali da li je to nešto što biste držali na stolu? Da li je to nešto što je tehnološki napredno? Nije, to je brdo kartona. Evropljani s druge strane, tu postoji zaista Hans Peder Sohl, ti si imao prilike lično. Ja se uglavnom sad... Ja, čovjek koji je srednje ime Peder, užas. Ali inače ja imam 3000 nešto pratilaca na svojoj strani, od toga su 1000, uglavnom su to CEO kompanija i svi svetski moderi. I ja se dopisujem i sa istokom i sa zapadom i svi mi komuniciram između sebe, između ostalog i na zapadu sa Bill Owenom i u Evropi, tu su između ostalog i Peter Enns i svi se znamo, znači svi dođemo iz komentarišemo, drugo savjetujemo. Tu su se izdvojili evropski modovi koji su zaista daju i luksuznu notu i neku inovaciju, premium materijali i to je to. Amerika opet s druge strane ima one njihove hot road varijante. Sad, šta će biti izabrano sledeće godine kao nešto što je pik? Ja ne bi znao. A da li si imao neki kontakt nakon ove titule osvojene, da li vas je neko već kontaktirao, ljudi, šta je sledeće, da li možemo da se, neki vendori, naravno mislim, da se uključe, da podrže, ili još treba za to? Pa imali smo samo jedan, aj kažem, polu priču ajde ne otkrivam koja je kompanija. Dobro, nebitno je, naravno. Koja je kompanija u pitanju, njima je zanimljivo, ali šta je suština, da bi XR ušao u proizvodnju, ako sad nazovemo recimo ovo XR10 kao ultimativni model, šta je fora? Da bismo ušli u serijsku proizvodnju, ovo kućište sada, ovaj, da kažem, model koji bi bio optimizovan za serijsku proizvodnju, bi morao košta $999. Znači, nije 1000, sve sreća. $999. Kućište bez hardvera. Da, i morali bismo da imamo 1000 jedinica potražnju. U startu. Kad pogledaš ove cifre, ti dođeš u startu do $1.000.000. Mislim, ja kad izgovorim $1.000.000, to je meni filmski. Znači, meni je to nezamislivo. Tako da bi neka kompanija morala da stane. Druga stvar, da bismo uopšte mogli da prodajemo, kao što u automobilskoj industriji imaš BMW 3. serije, 5. 7. Svi gledaju sedmicu, maštaju o petici, kupe trojku, ali to je i dalje BMW. Mi smo morali bukvalno napravimo XR10, XR7, znaš, da to sve liči jedno na drugo. Manje više što radi sad svi proizvođači kućište, mislim, tu ne treba izmišljati toplu vodu, to je jednostavno tako. Tako da imali smo neku priču, ali najiskrenije, šta smo shvatili, ne želimo da mi ništa iniciramo, jer onda mi pravimo pritisak sa ove strane, treba obrnuto da bude. Taj koga zanima, on će doći do nas i onda bi Neša pre svega trebao da bude deo to njihovog R&D tima, Nemanja isto, a ja da isto to radim okviru te kompanije se bavim marketingom. Jer mi znamo kako smo pobedili i kako smo da stojimo u srce i publike i žirija, a sa druge strane, čekamo da na neku dođe. Pa to je ono što te pitam, eto, pokazali ste se najbolji, napravili ste najbolji kompjuter na svetu koji je proglašen i od strane žirija, od strane publike, i opet idete u novi ciklus moljakanja, kukumavčenja i svega. Tužno je, mene nervira, mislim, mi prolazimo kao novinari kroz taj... To je katastrofa, mogu bukvalno knjigu o tome napišemo. Da se nadovežem, evo ovako, činjenica je da živimo u Srbiji. Ne zato što je Srbija loša zemlja, nego zato što je malo tržište. Tako je. Jeftina radna snaga, jest. Da su odavde potekli mnogi inteligentni, jesu. I napravili su svetska čuda, jesu. Ali ne ovde.
Prvo pitanje je bilo, jel vi sad idete na Tajvan radite? Ja sam rekao, odakle to? Pa kao piše tamo, nagrada ove godine nosi i ekskluzivni ugovor sa Cooler Master kompanijom u saradnji u oblasti Research and Development. Što je u stvari i moja želja bila, ne interesuje mene ni sve, ali meni je to u stvari ono, da kažemo, imperativ. Daj mi sredstvo, daj mi odrešene ruke i jer daj da ti napravim slavu. U saradnji s Cooler Masterom da im ukažem i nedostatke, prerađivanje modela, šta sve može, kako može. Nije ni Cooler Master nego jedina kompanija s kojom sam radio. Ono što sam naišao do sada je da me pitaju ljudi iz kompanije da li mogu da koriste neku moju inovaciju u svom proizvodu budućem. Naravno za džabe. I da to je ono što mi vređa inteligenciju, da kažem. Ove godine, što kaže Dule, napravili smo čudo. Niko se nije javio konkretno. Ja sam očekivao da će to biti mnogo veći hype, a onda jedan veliki svetski moder opet koji je isto bio u istoj kategoriji osvojio prvo mesto, pa je vidio da sad, pošto smo prijatelji, pa vidi da smo na televiziji ovo, ono da meni pozove i kaže Nešo, kaže, sve ovo super, ali ja pre 2 godine nikome ništa nije intervjuisao kad sam uzeo prvo mesto u Scratch Buildu u jednoj veoma jakoj evropskoj državi. Šta se dešava? Dešava se da sam ja shvatio, to, meni ovo nije prva nagrada, pa Nemanji njemu jeste, pa su sad oni u velikom hajpu oko toga. A ja se nijedan trenutku nisam ni nasmio, ni zaradovao toliko koliko oni, iz razloga što sam se plašio upravo ovoga. Čekaš da se slegnu stvari. Ne, plašio sam se, bukvalno to se upravo i dešava. Ja znam kako je to osvojiti 3. mesto, na primer, i sad misliš, sad će da krene nešto, on u stvari ne, pa opet se vratiš u tu rovovsku borbu, pa rovovskom borbom dokazuješ sebe i onda skapiraš, pa ja ne mogu nikad izađem iz rova, to je rat. Mislim, ja moram da ratujem i dalje ako hoću da se bavim time, jednostavno neću se bavim time, jer mislite da se svi pravite vi, na kraju krajeva, ne moram ja da budem sad uvek najbolji. To je ono što ti kažem, ne moram sledeće godine da ostavim nagradu, bitno je da postojim i da se bavim ovdje, da ukazujem na neke inovacije, ali činjenica je da što se vreme duže teče, ja moram da kažem, ja još uvijek nisam dobio, nije mi stigao novac za nagradu. Sad ove godine je novčana nagrada, zato što, na primer, banka iz Hong Konga ne može da prebaci sredstva u Srbiju, u banku, zato što im je Srbija restriktovana zona. Svi dobitnici nagrade su već dobili novac. Evo, da pojednostavim stvari. Nego sada, ja sad čekam još uvek, do kraja nedelje čuo sam se sa gospođicom u Kini i ona mi je objasnila da sada... Dobio Šta, i ti se dopisuješ s njom, jel? Pa ne, nego sam kažeš prvi put. Ne želim te gnjavim time, ti imaš ovo kod DTF i ne treba, mislim, to je na meni, jer sve ovo ide pod Neša, kompletno modovi na svetskom nivou, pod mojim imenom, i onda ja komuniciram s ljudima, komuniciram godinama pa i sada, ali sad, varijanta je sledeća, sad oni prebacuju taj novac u Holandiju, njihovog, kako sam to rekao, deo firme u Holandiji, pa sada oni prebacuju to sad meni, pa sad to traje, i evo ta agonija traje već mjesec i po dana. A da ne govorimo, danas sam dobio informaciju, pošto smo dobili procesor od AMD-a, kaže, ja to šaljem tebi sutra. Ja sam, gde šalješ? Kaže, pa tebi kući, stani, ne, nikako. Ona kao, pa što, pa ja se objašnjavam customs, taxes. Ajde ti, možeš to kod moje prijateljice u Mađarsku, doneće ona meni, kaže, dobro si se setio. Ja bukvalno shvatio sad, kad si joj rekao, moram da nadođem. Ako danas sutra, iz nekog razloga poludim i prestane da me zanima hardware, software, generalno PC priča, ako budem krenuo da valjam kokain ili tako neki heroin, za sve imam kanal. To, ljudi, kad se bavite, ok, šalam strano, naravno to nikad ne bi radio, ali kad se bavite, znači, testiranje hardvera, znači, u Srbiji. Morate da imate alternativne rešenje. Prošle godine smo bili u San Francisco kad je AMD predstavio Ryzen. Možda vidiš kako sam se ja osjećao, svi novinari ovog sveta su dobili koferče, drveno, lepo, unutra je bio komplet za testiranje, samo sam ja otišao bez ičega. Eto, to ti je najbolji primer, jer ja to u Srbiju da unesem ne mogu, razumeš, pojavim se na aerodromu, odakle si ti došao, šta je to tebi, razumeš, svi normalno donesu. Ali to bi te politički kompromitovalo. Pa verovatno. Sutra postaneš... Ali vidi, mi smo se kroz ovo već politički kompromitovali. Jer, kako ti objasnim nešto, ja sam pisao da ne bude to, da se nastavim na ovu priču. Pošto radim u medijima već 20 godina, profesionalni fotoreporter, znam od A do Š sve što toga tiče, pisao sam i u ministarstva i tako. Niko nas, na primjer, iz države nije kontaktirao za jednu ovakvu inovaciju i tehnologiju. Činjenica je, na primjer, da država stipendira
softverski inženjering, ali ne hardverski. Pre par godina sam napravio svoju bench tablu, koji je izuzetan proizvod. Konkurentan kompletno sa drugim proizvođačima, sada ih ne imenujem. Da. Naprimjer, Bolji kvalitet, niža cena. bolji kvalitet, niža cena. Ja sam tada još aplicirao za sredstva da bi došao u posjed CNC rutera i neke male radionice bi mogu da proizvodim, ne znam, 50 komada mesečno i da to plasiram na neko tržište. Problem. Država ne stipendira. Moraš u inkubator. Da, moraš u inkubator, tehnološki inkubator. Pazi ovo, znači ne mogu da prodam to u Evropi jer su ogromni problemi izvoza robe, drugo ne mogu da primim pare na svoj račun u Srbiji. I tu je automatski ti pokazatelj, što bi rekli da je Bill Gates tata bio Srbin, rekao bi mu sine, batali kompjutere, nećeš se leba najesti. Tako se ja osjećam u Srbiji. Sad, pitao si vezano za ovu proizvodnju. Ja ono što je proizvodnju, na primjer, nečega ovako, tu se nadovezao, jedini način da se ovako nešto proizvodi, da se pojavi kompanija koja će doći i reći, ljudi, a evo vam otkupim patent. Tako je. Bili ovako, ajde, koliko je fee, vi dobijete u startu love za to, ajde prilagodimo to zajedno našim mašinama, vi imate fee od toga i vi super funkcionišemo. Nažalost, sve što sam dobio do sada, to može džabe. Ako ne može džabe, a ljudi su skloni tome, možemo da dobijemo DVG file, mislim, AutoCAD blueprint, da nazovem to po starom jeziku, blueprint. Ko si ti? Zašto tražiš bilo šta? To su dani rada. Meseci. Bezobrazluk. Bezobrazluk. I onda kažemo ovako, a Kinezi tu prednjače, mislim, među nama. Volim ih, sve je super, ali ako može džabe, ako možemo da iskopiramo, tako da očekujem. Su BMW, bre, ono X5 iskopirali. Da, ali hoću kažem, očekujem da se ovako nešto, bez obzira na nas, koji smo ovo napravili, izmislili, sve do kraja sproveli u delo, pojavi bleda kopija ovako nečega u proizvodnju sledećih par godina. Ali, šta nam je, mi kad smo napravili ovo, kad smo završili, bukvalno kad smo sklopili, krivo mi što to u tom momentu niko nije mogo da snimi, ti si trebao da vidiš nas dvojicu, kao da smo postigli go u finalu svetskog prvenstva. Grlimo se, ljubimo se. On je skakao, ja sam imao čast da stisnem dugme. Da. Ali stisnem dugme, pre toga sam imao beli dim. I onda sam ja bukvalno ležao u kanalu, ovako ispod stola, oni i moja žena su držali, tako je, da, i sad to je 1 sat posle ponoći. A ja ležim ispod stola. Objasni ljudima šta je beli dim. A beli dim, pa to je, inače, svi kompjuteri rade na beli dim. Svaki električni uređaj zapravo, znači, kad mali beli dim izađe, uređaj ne radi. Uređaj više ne radi. Ja sam imao beli dim, bukvalno u cajtnotu, jer Nemke je tu nešto, ja sam tu izlemio, dobro idem, ja imam obaveze kući, žena, deca, ode on. I kaže, ja sam to sredio, ja dođem pogledam, nije sredio. Sad ja sam to namestio, međutim, ta jedna žičica je bila previše tanka. Ja sam mu rekao tada, Nemke, 12 volti je, nemoj, tanka je žica, ma kaže, dobro je, ona sad reče mi kao, ima srebro, nema srebro. Uglavnom, sva sreća, ništa nije crklo. To je veče, mi sutra dan slikamo, snimamo, prek sutra je kraj. Da, nema. Uglavnom, ja krešem dugme pre toga i jedanput, nije to beli dim, to je kao da si povukao dim iz cigara, to je brdo dima koji izlazi, gasi, čupaj. A on meni ovako, pošto ja stojim iza kuće u tom momentu i kaže, u fazonku, budi spreman da čupaš kabel, znaš, i ja ono rekao, znaš, više smo umorni, sprdam me, rekao, zezam me. 1 sat posle ponoći. I u momentu ovako izlazi beli dim i ja se smijem, znači ja sam bio ubeđen da je napravio neku pumpicu, vrate, znaš, meni tako izgledalo. Mislim ga ložičar, i pustio i sad ovako izlazi iz kanala, po navodnicima, i viš mu ovako uzneverene oči. Ali, posle toga, znači, direktno, kako da mislim, nije mi prvi put da se dešava, kad sam pravio i Master X5 koji je osvojio te 3. mesto, imao sam varijantu da je u trenutku počelo da skulja voda na sve strane. Da ne objašnjavam sad zbog čega. Bukvalno ovakav računar rasklopite u deliće za 5 minuta. Tako i ovdje nešto slično bilo, ja sam ležao ovako ispod stola, oni su navukli, ja sam odozdo sve to lemio, glue gun, sređuj, i sad šta je? Ja sam imao ogroman strah. Naravno. Sad pazi, sve je u riziku, onolikom, da će biti ili neće biti, i sve kako sam kliknuo to i se jedan put delete, da hoćeš ljući u BIOS, vidim ja... Nikada se pojavi, znači BIOS screen, nikad. Kapiraš, sad ono, ne dišeš, granica života i smrti, i BIOS i on kreće da skače, ja već doživljavam kao film, on sad mene grli, moja žena skače, ti da je prijateljica, sad su svi veseli. Ja, pred infraktno stanje, razumeš, sve je super i onda te stigne ta euforija, uspeli smo, znači, ali veliki uspeh. Šta mi je bila poenta priče? Mi smo tada uspeli, to je ono što ljudima pokušavamo da objasnimo, kako to zvučalo klišeno, mi smo tada uspeli. Nagrada i sve što je došlo posle toga je ono, daleko od toga ti je prija, naravno ti prija, znaš, jedno je kad ti kažeš ono, jedan najboljih, što je bio u momenta kad smo ga napravili, ali nešto je skroz drugo kad je zvanično najbolji.
Ali šta je suština? Suština je kad se podvuče crta. Zašto mi je drago što smo osvojili tu prvu nagradu? Što danas sutra ako neko bude iskopirao, jer mi ne postoji način da mi ovo zaštitimo. Znači, u sve ono. Da. Ako iskopira, znači ono, kako to jestim, pući će blam. Jest. Znaš, pući će blam, znači, iskopirali ste, znači ono, znaš, toliko je očigledno, znači, tu može opasan hejt da se napravi. Meni je iz tog razloga, recimo, jako bitno što smo osvojili prvo mjesto. I ne samo to, nigde, ni na jednom svetskom forumu, uglavnom i prošlih godina neko je osvajao prvo, drugo, treće, pojavljivali su i komentari, zašto je ovo ovako, zašto je onako, niste ovo dobro, niste ono dobro. Ni na jednom svetskom forumu, a ja sam član preko 15 svetskih foruma gde plasiram. Koji su eminentni za to. Koji su eminentni, između ostalog. Nigde, ni na društvenim mrežama, niko nije došao, znači niko, zero, nije došao i napisao ovo je bio bolji, ono je bio bolji. To mi je, u stvari, za mene lično najveća pobjeda. Znači, nisam imao ni jedan kontra komentar. Znaš šta, ja vam stvarno želim puno sreće i nadam se da će taj pobednički tim nastaviti dalje. A nama svima ostaje da negde da branimo tu slavu PC-a i da ove nove generacije pokušamo da im objasnimo da je to jedan zaista sjajan uređaj s kojim se mnogo što može lepo uraditi. Da nas neće gledati belo na tom putu, da će pratiti i pokušati možda da nas naslede jednog dana. I iskreno se nadam da ćemo ponovo imati prilike zajedno da sedimo u ovakvom sastavu i da predstavimo neki novi build i novi build, da se radujemo nekim vašim budućim uspesima. A ja bih poželeo da XR u drugoj verziji dobije senzor za beli dim. Bili su to naši prijatelji Dušan Srbljak i Nenad Đorđević. Još jedanput im čestitamo na uspehu proizvodnji najboljeg svetskog računara. Eto, iz Srbije mogu dođu lepe stvari.